Ulica Kralja Petra zapravo je jedna od najstarijih u Beogradu. Još za vreme drevnog Singidunuma upravo ovuda je proticala glavna štrafta, jer tu je bila i rimska bazilika, rimski forum i čuvene terme. U 19. veku u ovoj ulici je otvorena prva apoteka, prvi hotel, zatim prvi bilijarski sto u Beogradu, a kao najvažnija trgovačka ulica prva je popločana granitnom kockom umesto turske kaldrme. I danas ona je jedna od onih retkih ulica koje čuvaju Beograd, koji polako nestaje pred našim očima, i upravo vas sada vodim u Beograd iz 1954. godine. Mala fabrika mirisa identična je kao pre 60 godina. Da nije kalendara i električnog sata, pomislili biste da ste u posleratnom Beogradu. Jer poslednji parfemdžija u gradu, Virmane, i danas kuca na očevoj pisaćoj mašini, kupljenoj u okupiranom Beogradu od nemačkog vojnika, koji ju je zaplenio na frontu od Francuza. A kupovina ovde i danas izgleda kao u prošlom veku, sa pumpicom iz 30-ih koja se više nigde ne proizvodi. Stvarno ste ušli u jedno drugo vreme, jer se od tada izgled ove naše zanatske radnje porodične praktično nije menjao. A počeli su još 1941. na Topličinom vencu. Za vreme okupacije kupovali su Beograđani kolonske vode i pomade i u naturi za pile ili 10 jaja. Posle nacionalizacije, Nenadovi roditelji Leposava i Dragoljub otvorili su 1954. parfimeriju na današnjoj adresi, jednu od 23 radnje u gradu koje su ručno pravile kozmetička i mirisna sredstva. To je jedna interesantna stvar koja je danas potpuno nepojmljiva, da su se kolege i moji roditelji, govorimo od 54. pa, družili, izmenjivali iskustva, izmenjivali osobine, izmenjivali ambalažu. Čak je to toliko daleko išlo da smo nedeljom išli na zajedničke izlete, jer svako od nas je imao svoje mušterije i ako ste imali neki artikal po kome ste vi poznati, bez ustručavanja su kolege slale kod vas za taj artikal ili trenutak da nešto nemate i obrnuto. Potpuno, izvinite, nepojmljivo za današnje vreme. U laboratoriji Nenad i danas ručno pravi pudere i pomade od prirodnih materijala bez emulgatora, na mašini čija kurbla seća na vreme kad je struje nestajalo. Parfemi su originalni, na točenje, ali po želji mušterija nastaju katkad i novi. I ruževi su se ovde nekad pravili na ovoj mašini. Danas se ne isplate, kao što i ljubaznost u predatorsko-tržišnom diktatu vremena postala neisplativa, pa se iznenadimo kad na nju naiđemo. Ona se ovde neguje. Imao sam uzor u svojim roditeljima i praktično sam porastao u radnji gde sam imao sliku kako se ophodi sa mušterijama. To je jedna od prvih stvari koje sam naučio. Da potpuno, čak i ako vam mušterija vrlo otvoreno kaže, u ovom trenutku nisam za kupovinu, potpuno isti trud, energiju i pažnju posvetit ću i takvoj mušteriji, jer imate prirodnu nadu da će ona možda doći jednoga dana. Nažalost, zanati danas neumoljivo nestaju, izgubivši bitku sa industrijom, džinovskim serijama i povoljnim cenama. Ma kako neverovatno zvučalo, nešto ipak nema cenu. Tradicija, navika, poštovanje, roditeljske muke, sećanje, sa mušterijama jedan specifičan odnos, jer to nije mušterija kojoj ste vi prodali nešto i doviđenja, nego osoba sa kojom vi i komunicirate i pre kupovine i za vreme kupovine i van one osnovne potrebe. Mi masu znamo stvari o našim mušterijama kao što one znaju o nama. A potvrđuju svoju stranu priče što druge pa i treće generacije vernih mušterija, te i one nove koje, iznenadismo se, pre dođu ovde, no u tržni centar. Kad sam počeo da se brijem, to je bilo pre 45-6 godina, onda sam od mog oca uzimao toaletnu vodu, a on je kupovao ovde. Jednog dana mi je on rekao, sine, ne može više, evo ti idi kupi sam, pa sam tada počeo da dolazim ovde. Nije komšija radio, radila je njegova majka, i od tada ja to dolazim stalno ovde. Za mene uzimam toaletnu vodu, za ženu parfem i kvalitet je dobar, tako da neću da ga menjam dok je tu. Dođem kao kod nekog svog, kako da kažem, pitamo se za zdravlje,
Eto, deca, unučići, šta ja znam. Meni je ova radnja otkriće. To mi je ulaz u neki novi svet, u novu dimenziju. Dolazim prvenstveno zbog kvaliteta, zbog divnog gospodina koji je vlasnik radnje. Inače, ne znam ga privatno, ali eto, on me je privukao. Stara radnja i eto, taj stari deo grada kako se uklapa u arhitekturu, u duh, u nešto prosto što je čudno da još uvek nije nestalo. Eto. I čuva neki Beograd kog više nema? Definitivno čuva. I treba mi ovo da čuvamo. Jer ovi poslednji Mohikanci zaista su rezervat jednog boljeg duha vremena, kad smo se svi mnogo više slušali, u oči gledali, za zdravlje pitali, kad bonton nije bio apstraktna imenica, a čak i kupovina bila romantična.